Energy Cat ovde i danas igramo Clash of Clans kao što vidite. Danas, baš pre nego što sam krenuo ovu epizodu, upgradeao sam ovu level 10, ovo sam do level 6, ovde level 5 i tako to. Kupio sam ovo, malo da imam, ovde sam imao 14.000, mislim, sve sam potrošio. Tako, onako kao drug mi rekao, dugo nisi igrao Clash of Clans, sad snimi Clash of Clans, ajde ovo, ajde ono, ajde ovo, ajde ono, i ono, uzmem da snimim. I eto, epizoda Clash of Clans. Ovo, ako želite, ovo može da bude jedan serijal, trenutno smo krenuli Terrariju i koliko se sjećam, valjda Terrarija i Hearthstone, da, to je to. Kupili smo magiju, sve. To što sam danas planirao je da krenemo u napad, pošto kao što vidite nemamo mnogo golda. Nemamo mnogo golda i ono, samo moram da ga upgradeam, to što me nervira to puno. Tako drveno glupo, ono. Nadamo se da će preći. To je dosta, pošto nemamo više para, treba će nam i za borbu i tako to. Da, nemam tu ni za jedno kamo za ceo ovaj most. Ali dobro, eto, ograđeni smo lepo, sve smo završili. Ali da krenemo u napad i da pronađemo nekog jakog kome ćemo da se suprotstavimo. Nije baš, ne. Ne mogu da ga pobedim. To. I on isto ima previše ovih. Previše, a i heroji su mu previše jaki. Da pronađemo nekog u redu, mislim da je to u redu, mislim da je on u redu, da. On mi nekako izgleda u redu. Moram stavim heal da mi ne umre ova 60 level pa je slaba, onako moram da ishealam sve njih da ne umru. Kao što vidite, lepo smo krenuli, već ih ubijamo sve. Nema ni minut da je prošlo, već smo porušili pola stvari. Samo da nemaju onu uglu, to me najviše ne. Već imamo dve ove vatrice, znači dve zvezdice. U redu, uništili smo i to. I to će da bude pobjeda sa 3 ova, najverovatnije. Sigurno hoće. Imat ćemo vremena. Nadam se samo da nećemo. Pogledajte, ja nisam izbacio ovih ostalih 18. Sačuvat ću ih. Ne, mogu da ih izbacim ovdje nešto. Samo da uzmu to. Brže. Tako. Ovdje sam 4, nemam 2 da napadaju ovdje levo. To je bilo to. Povedali smo sa 3 zvezdice i on je izgubio nešto i mi smo izgubili nešto. Ja sam izgubio samo jednog ovog i heal, ali dobro, nema veze, zaradili smo malo para. Sve što nam je bilo potrebno smo dobili smo ovo. Sljedeće što planiram jeste da njega, samo trenutak, ako samo da uđemo ovdje, da planiram njega da upgradujem do level 100. Ili možda ne, vidjet ćemo, možda njega upgradujem sad, ne, nemam gold, ali dobro, naći ćemo se. Ajde, sad ću da se borim, onako, ajde dođemo da se pridružimo nekom timu. U redu, nije loš tim, ali su pomalo slabi, nema veze, okej.
Samo se nadamo da će u redu. Ovo je loš tim. Loš je tim. Loš je tim. Ovo je super tim, okej je. Samo da ne isključi neko. Nadamo se. Pošto ovo čudovište je mnogo jako. Ono je mnogo jako. Sad ću samo da ga adujem. Okej, 4, 3, 2, 1. Krećemo u borbu. Nećemo da pobedimo ovo, previše su jaki. Nemamo šanse da pobedimo ovo. Previše su jaki. Kao što sam rekao, nemamo šanse da pobedimo. Nemamo šanse da pobedimo. Gledajte, 120 levela ništa ne pomaže. Nemamo damage da gubimo. Nadamo se da će ovdje doći što pre da možemo da gubimo. I ovdje napadaju. Trebaju nam svi ovdje dole. Što brže, završite mi. U redu, ali nećemo da imamo damage-a. Sve se ruši, ali nemamo damage da gubimo ovog. Možda ćemo završiti borbu ovdje, pošto nemamo toliko snage da pobedimo. Zašto mi sad lagao? Trebam se malo dalje od interneta. Ali okej. To... Ne znam da postavim ovo. Postavit ću ovako. Stavit ćemo tu malo nešto. Zašto mi sad laga? Ne. Sad ću da vidite kako mi laga. Svaki dan mi tako laga. Gdje to vidite? Okej, sad. Toliko ćemo, nećemo više pošto nam ne treba. Da li mislite da će oni samo ovdje da napadnu da bi to rasturili? Ja samo ostavim to da me ne bi ovo nerviralo, ovo što mi piše 3. To da me ne bi nerviralo. I... Da vidimo... Nemamo nešto puno damage-a. Ovaj Magic Tower je najbolji, verujte mi. To treba da upgradujem. Ali u redu. Ovo je 2, 3, 2. Ovo i ovo treba da upgradujem. I... Pažemo samo tog jednog. Idemo u borbu Idemo u borbu još jednom. Hajde da uzmemo ovo ipak. Tako. Idemo u borbu. Da proverimo, ne. Ovo mu je veliki zid. Neću moći da ga probijem. 158, 60, ima dosta ovih vojnika i ostalo. Neću moći da ga pobedim. U redu, to ću uspeti. Da, mislim da ću to uspeti.
Ovako najbolje napasti. Stavit ću ovdje. Moram staviti ovdje heal, moram da healam, ne smem da mi umre niko. A, jedan je već umro. A, pogledajte na koliko healta, molim vas. Na koliko healta mi je preživao heroj. Pogledajte ga, evo ga ovaj, sa malo healta. Pogledajte ga, na koliko je preživao. Ali neće ovo. Bolje što brže da krenu da uništavaju. Evo samo da požurimo, pošto je samo trenutak da pogledam 10 minuta. 11 minuta već je epizoda. Da požurimo, mogu da uploadam da bi moglo da radi. I dalje preživljava, na 5 health je preživao ratnik. Ne mogu da verujem. Ali morat ću, pošto izgleda da je to istina. Sad smo videli svi. I nadam se da vam se svidjelo. Ako vam se svidjelo, stavite like, share i subscribe i vidimo u sljedeći epizod. Ćao!